Zato ne bi, skriš kim imaš preko ralje put. Krenuo maksimalno brzo, ja bi izletio. Jer nemam ja taj osjećaj. Hajde, ja što sačekat. Hoću. Hajde. Znam. Ali kako bi položaj stavio kameri? Trebao bi skroz dole da sam. Daj skini je da u ruci držim. Vjerujem. Daj mi u ruku.